Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u najnovi izdanje emisije Play-off. Večeras fudbal kao osnovna tema iz prostog razloga što kreće, ili bolje rečeno krenuje novi šampionat Ling Long naše super fudbalske lige. Tri utakmice su u toku, preostale su na programu sutra. Nezvanično, dakle, dva susreta počelo u 19:30, dakle, Spartak, Ždrepčeva krv u Subotici, Zlatibor, 2:0, dakle, to je rezultat od pre nekih 5 minuta, možda se tu nešto i promenilo. TSC Vojvodina 1:2 vode gosti, a u 20:00 počela utakmica Mladost Lučane Javor Matis. Kažem, preostali susreti na programu su sutra. Nama najzanimljivija utakmica, nama ovde u regionu, igra se upravo ovde u Nišu, Radnički od 19:30 na gradskom stadionu Čajer dočekuje ekipu Metalca, Novaliju u našoj Superligi. Crvena zvezda dočekuje ekipu Novog Pazara, takođe povratnik, Novi Pazar povratnik u Superligu. Zatim igraju Mačva, OFK Bačka, Proletar dočekuje Rad, Čukarički na svom terenu na Banovom brdu se sastaje sa Inđijom, takođe Novajlijom ili povratnikom. Voždovac dočekuje Radnik i u Kruševcu, u Komšiluku, Napredak se sastaje sa ekipom Partizana. Novina, dakle, što se tiče ovog šampionata je to što imamo čak 20 klubova iz opšte poznatih razloga i bit će jako interesantno. Vidjet ćemo da li će to doneti neki kvalitet. Mnogi fudbalski stručnjaci kažu da ne, da će biti suprotno, ali šta je tu je, kažem, neminovnost zbog, pre svega zbog pandemije, zbog koronavirusa. Da podsjetim samo naše gledalce da u sledećem kolu Radnički odmah ima veliki problem, uslovno rečeno veliki problem, kao i nekih prethodnih sezona, odmah na startu šampionata sastaje se sa našim najtrofejnijim fudbalskim klubom, sa Crvenom zvezdom, na stadionu Rajko Mitić i ta utakmica se igra već u sredu. Dakle, naredno drugo kolo na programu već u sredu. Planirao sam da za večeras gosti emisije Play-off budu predstavnici Niškog Radničkog, ali oni u ovim trenucima imaju trening, pa je gospodin Batak, trener Nišlija, obećao da će biti u nekoj od narednih emisija naš gost. Što se Niškog Radničkog tiče, mnogo promena, puno novih igrača, a najnovija informacija je da je i mladi Kačar, fudbaler koji je nastupao za mlađe selekcije i Niškog Reala, tako i Radničkog, Radničkog, Niškog Reala, onda Car Konstantin Sinđelić, OFK Sinđelić, prešao u reda, odnosno priključen prvom timu Niškog Radničkog i vidjet ćemo kako će se ovaj izuzetno talentovani mladi fudbaler snaći u Radničkom. Da predstavim i mog večerašnjeg gosta, on je takođe nekadašnji fudbaler Niškog Radničkog i ne samo Radničkog, veliki trag ostavio i u Niškom Železničaru, koji se naravno ugasio, to je Vladislav Grozdanović Laci. Hvala, dobro reče. Dobro reče vam. Ja sam navikao da te zovem Laci, ali ajmo zvanično, Vlado. Osim Železničara i Niškog Radničkog, igrao si i za Borec iz Velesa i Rudar iz Kreolja. Tako. Pa, naravno, trenutno si trener u Niškom Realu, trener kadeta i omladinaca. Pričat ćemo i o kadetskoj ligi Srbije koja startuje sutra. Vi zvanično startujete u nedelju i gostujete odmah ni manje ni više nego Partizanu. Da prokomentarišemo malo Superligu, pošto je to nešto što je trenutno vrlo aktualno. Da li su iznenađujući najprije rezultati, trenutni rezultati ovih utakmica? Spartak, Zlatibor 2:0, TSC Vojvodina 1:2, Mladost Lučane Javor 0:0. U principu i nisu očekivani rezultati, ali liga je sad takva kakva je situacija sad sa ovom koronom. Ko je spreman, ko nije, to se još ne zna.
Da, to su sve najprijatnije iznenađenje prošle sezone. Igraće u kvalifikacijama za Ligu Evrope, ali je ovo Vojvodina Tvrdorah vodi sad 2:1 kao gost. To su podjednake ekipe tu sada. Sad nijanse, to su Zvezda, Partizan, sve ostalo je nijanse ih samo... Da, ja rekoh u ovoj najavi 20 klubova ove sezone. Ako se ne varam, Hrvati imaju 12 klubova u njihovoj prvoj ligi. Mi imamo čak 20. Kako si sam rekao... Da li je to dobro ili loše za srpski futbol? Za srpski futbol pogubno. Pogubno je tako? Pogubno. Ni manja zemlja, ni više klubova, kvalitet nema, sve manje i manje. Da, problem sa infrastrukturom imaju i dalje mnogi klubovi. Skoro svi. Je tako? Skoro svi. Eto, jedino svetli primer je, ako tako pozitivan primer je TSC iz Bačke Topole. Ljudi su zaista uložili velike sredstva i to im se vratilo. Ostali ne znam kako funkcionišu i dokle će da funkcioniš. Ostavio si, kažem, veliki trag i u Niškom Radničkom i u Železničaru, koji, nažalost, više ne postoji, ali ajde da se vežemo za Niški Radnički. Tada kad si igrao 90. godina, zaista su bila velike imena i poznate imena uopšte srpskog futbala, drugačija atmosfera na stadionu. Sad imamo jednu situaciju, eto, moram da te pitam, ja si dugo nosio dres, prošao si sve selekcije Niškog Radničkog. Trenutno Nišlije raspolažu, ta najbolja selekcija, ako tako mogu da kažem, sa nekoliko futbolera koji imaju preko 30 godina, tako da ne znam kako će ovo biti. Ovo je pravo osveženje da je, recimo, mladi Kačar, ima tu još par mladih futbolera, ali pitanje je da li će oni zaigrati u prvom timu. Pa ima mladi Kačar, ima Ilija Spasić, vratili ga iz Vojvodine, ima ovaj mali Šilo. Znači, ja... Po meni, ja bi se oslonio na te mlađe snage, a ne na ovo. Već su to istrošeni igrači i nisu to pojačanja više. Po meni. Pa kakva je računica kluba da sa ovim mladim igračima bi se Radnički vjerovatno borio za opstanak? Da li je to bolja situacija, bolja varijanta praviti? Pa u nekom plan je da se napravi da u nekom dužem periodu to traje. A ovo, igrači koji dolaze po 6 meseci, godinu dana, ne znam koja je svrha toga. Da. U tvoje vreme, kad si ti nastupao za Niški Radnički, i ono što, eto, sadašnji upravi kluba, mnogi ovdje u Nišu zameraju, to su upravo ti mladi igrači iz ovog regiona. Sve ih je manje i manje i zapravo ih i nije bilo u prošloj sezoni kada je u pitanju Niški Radnički. Eto, osim Saše Stojanovića, sad ja ne mogu da se setim ko je još Nišlija. Pa u zadnjih 15 godina retko ko je igrao za Radnički iz Niša. Bar ja nešto nestam. Sve su to igrači sa strane, sve su to igrači koji dođu na 6 meseci, godinu dana i idu dalje. U pitanju su dobri transferi, je li tako? Dobro, u svakom slučaju vidjet ćemo. Eto, Radničkom želimo sve najbolje uvek. Sutra protiv Metalca, koji je, kažem, povratnik u našu Superligu. U neku ruku i osveženje, možemo kažem. Metalac ima dobar stadion. Dobro, uporedo sa našom Superligom počinje dakle i Omladinska i Kadetska Liga Srbije i tu baš nije sjajna situacija kada su u pitanju naši klubovi. Imamo dva predstavnika. Ajde da se vežemo, fokusiramo na kadete pre svega. Jer nekako kadeti su najinteresantniji svima. Tako, zapravo to godište. Partizan dočekuje Real koji ti vodiš u nedelju od 17:30, a Radnički sutra od 17:00 dočekuje Teleoptik. Informacije koje ja imam je da i jedna i druga ekipa imaju, su naravno oslabljene neigranjem nekih važnih igrača koji su mogli da nastupaju i ove sezone. Ali ajde da se fokusiramo na Real. Dva momka koji su ostavili dosta veliki trag u tim mlađim selekcijama su Mali Radonjić, je tako, koji je mogao objektivno da igra i ovu sezonu za Real. Da je mogao da igra, čak bi bili i nosioci te igre. Da, i Miladinović. I Miladinović. Oni su u crvenoj zvezdi. Šta možemo da očekujemo od Reala ove sezone? Ove sezone očekujemo da u stvari Liga je takva kakva je. Mnogo klubova. 20, je tako?
20 klubova, mnogo novih ekipa s kojima ne znamo ni kakve su, ni šta su. Tu će da Crvena zvezda, Partizan, Čukarički, to će da budu neke ekipe s kojima se ide samo da se igra. Da se odradi u tako. Tako je. Sve ostalo će biti borba za opstanak. Gledamo neke kadrove sa utakmice, ja mislim, od prošle sezone Niškog Reala. Ono što si ti rekao pre nego što smo ušli u studio je da će zapravo osam ekipa ispasti iz kvalitetne kadetske lige. I sam si rekao da će pola tih ekipa da se bori za opstanak. I više od pola. I više od pola, tako. Možemo i dalje da kažemo Crvena zvezda, Partizan, Čukarički, to su klubovi koji figuriraju za najviši plasman. Šta je ono što trenutno nedostaje Realu, ako da ne pričamo samo o tom igračkom kadru, da li su to i malo bolji uslovi koji nedostaju? Pa nije to, to je, u principu, to je sa svim tim ekipama problem. Nemamo pomoćne terene, nemamo... U principu je sve problem. Direktor Goran Stojković, on pokušava sve to da nabavi, da sredi, da ovo, ali opet je to malo ide malo teže. Ali u principu je sve, ne znam, kod nas u Srbiji je sve to problem. A da, pitanje infrastrukture je najveći problem. Evo, malog Ilije, je li tako, Ilije Spasića, koji je sada u Radničkom i koji je priključen prvom timu. I radi se o fudbaleru koji je zaista veliki talent, i to treba reći. I vidjet ćemo da li će gospodin Batak ukazati priliku u prvom timu Radničkom u nekoj od narednih utakmica, barem ono na 5 minuta, što kažu ljudi, i njemu i Kačaru, da vidimo da li... Znači će im to. Da. Niška deca mogu nešto više da urade za Radnički, a što se, kažem, Reala tiče, eto, loš raspored na početku, odmah utakmica sa Partizanom, a onda već 8. tamo avgusta u Niš dolazi kiker, je li tako? I svaka utakmica kod kuće treba dobiti. Tako. Sad je i ta korona, malo nas je poremetila sve, pripremali smo se za početak, trebao je početak da bude valjda 1. jula, ne, 8. jula, tako je trebao da bude početak, pa se pomerali za ponedelju dana, pa za ponedelju dana i na kraju sad idemo od 1. augusta. Čak imam informaciju da je bilo u planu da se igraju prijateljske utakmice sa Crvenom zvezdom. Tako je, trebala je da bude prijateljska utakmica, pa su one odustali, imali su neke, mislim, bolesne igrače, pa su odložili tu utakmicu. Dobro, vratit ćemo se kasnije priči o Realu i najaviti još neke stvari, odnosno najaviti kompletno kolo. Idemo na kratak ekonomsko-propagandni blok. Može. To je bilo to. Već punih 15 godina sa vama. Emisija Play-off. Gost večerašnje emisije je Vladislav Grozdanović Vlaci, bivši fudbaler Niškog Radničkog, Niškog Železničara, nekadašnjeg Niškog Železničara. Pričamo o svemu, pričamo o fudbalu pre svega, ali... Fokusiramo se na kadete i omladince koje trenira Vladislav Grozdanović, pre svega kadete i omladince Niškog Reala. Došli smo do zaključka da je Real, barem kadeti, barem kada je u pitanju kadetska selekcija, mnogo slabiji nego prošle sezone, je li tako? Tako je. Što se tiče omladinaca, kakva je tu situacija? Dobro, to su igrači koji su prošle godine igrali tu kadetsku ligu 2003. Treće, gro ekipe je ostao na okupu i nadamo se da ove godine napadnemo prvo mesto. Oni inače igraju u RIS-u, je li tako? U RIS-u, tako. Dobro. Da najavimo i kompletno kolo, ovo prvo kolo. Dakle, Grafičar dočekuje ekipu Mačve. Grafičar je stabilna ekipa, da ne pričavam novo. Crvena zvezda, Spartak, tu je samo... Pitanje je koliko će golova prednosti biti za Crvenu zvezdu. Čukarički dočekuje ekipu Mladosti iz Lučana i Čukarički je posljednjih godina jako stabilna ekipa u svim selima. Ozbiljno. Da, jako ozbiljno. Zemun Rada, to je neizvesna utakmica. To će da bude...
jer stvarno ne znam ko kakvu ekipu ima, jer se nismo susretali sa njima. Da ne komentarišem mnogo. Ne znam stvarno kako će da... Vojvodina dočekuje ekipu koja se zove FK Vršac, je tako to je Novalija u ovom ranu, tako će Vršac? Ne, Vršac je, bili su prošle godine, tako. Kiker Internacional, Internacional je Novalija. On je Novalija. To je ekipa iz Beograda. Brodarac sa Polon 4 i Napredak dočekuje na svom terenu TSC iz Bačke Topole. TSC, to je već odpisno. E, sad oni ne znamo isto kakvi su, tako da Napredak, ja mislim da je i on konkurent za ispadanje. Je tako. Dobro, sve je ostalo isto kao i prošle sezone i pre korone, možemo tako da kažem. Trenira se i radi u Donjoj Vrežini na onom terenu, tako Niškom nasiju Donja Vrežina. Utakmice se igraju, barem kad su pitanje kadeti, na stadionu Cara Konstantina. I ono što je bilo prošle godine, nadam se da će biti i sada, to je dobra poseta. Kada su kadeti, kada je kadetska liga u pitanju, pogotovo... Uvek je bila, da. Tu je na nivou, recimo, srpsko-ligaških utakmica. Laci, odnosno... Slobodno. Kakva je poruka tvoja tim mladim futbalerima, pre svega njihovim roditeljima u ovom trenutku? Zaista mnogo futbalskih kluba, mnogo futbalskih škola figurira ne samo u Nišu, nego na čitavom ovom prostoru. Ja se susretao i sa tim roditeljima i sa tim dečacima. Činjenica je da svaki roditelj misli da je njegovo dete najbolji, da je njegovo dete i svako nekako mašta da njegovo dete odmah zaigra u Crvenoj zvezdi, Partizanu ili Čukaričkom i možda se tu i prave greške. Sad ne znam koliko roditelji, ali gde je ta scouting služba, gde je Radnički Niš, gde je Real? Ili se gledaju samo interesi da se zaradi novac što pre? Šta je poruka? Kod nas je sad, izgleda mi, mi u Nišu imamo, ja i ne znam više koliko kluba. Pa to više niko ne može da nabroji, da? Stvarno ne znam. Tu je najveći krivac Radnički. Jer on bi trebao da bude nosioc i on bi trebao da ima najbolje ekipe. A ovako, taj kvalitet je raštrkan na ne znam ja koliko strana. Jer imam informaciju, jednom smo pričali, bio sam i gost kod vas u Donjoj Vrežini, da bi mogla se napravi jedna reprezentacija kadetska, jedna omladinska, pa čak i seniorska od nekadašnjih igrača, mladih igrača s ovim prostorom. To da, sigurno. Sigurno. Mi smo skoro pričali koliko igrača u Beogradu ima samo iz Niša. Da ne pričamo o regionu. Znači, samo iz Niša. Nabrojali smo jedno 40-ak igrača. I ako od toga ne možemo da ostavimo neko dete ovde, da sutradan bude u tom Radničku, a ne da dovodimo igrače sa strane i, ajde da kažem, istrošene igrače. Onda ne vidim svrhu svega ovoga što mi radimo. I braća Ilići su otišli, preskočili, da tako kažem, Radnički. Mnogo igrača je preskočilo. Malog Radonjića za koji se videlo da je talenat veliki, pa Stefan Miladinović, a i oni su otišli u Crvenu zvezdu. Dakle, novac je glavni motiv, je tako? Pa nije samo novac. Na kraju krajeva ne znam da li je neko i pitao za njih ovde uopšte, iz Radničkog. Da li je neko nešto ponudio, imaju rad, imaju ovo, imaju... E, to je problem. Jasno. Jer niko nije zagrizao za njih. Da ih uzme, da se napravi neka saradnja, jer klubovi opet treba da sarađuju. A mi samo gledamo ko će kog da saplete. Jasno. A opet sa druge strane, sad imamo činjenicu da se neki klubovi, da tako kažem, malo i otreznili, poput recimo OFK Sinđelića, koji forsira svoju fudbalsku školu, pa imamo takvu sličnu situaciju i u klubu koji u velikom naletu, to je ekipa Budućnosti iz Popovca, takođe imaju sada sve selekcije. Očigledno da razmišljaju o budućnosti, da su malo promenili filozofiju. Nadam se da ljudi počnu tako da razmišljaju. Jer ovako ne vidim svrhu. Jer je opet, kažem vam, kvalitet raštrkan i nećemo moći mi da izdržimo tako. Jasno. Dobro, u svakom slučaju šta nama preostaje osim da pozovemo najpre sve navijače, sve ljubitelje fudbala da sutra od 17 sati, da ne zaboravimo, prate utakmicu Radnički Niš Teleoptik u pitanju Kadetska liga Srbije.
Nisam siguran da li igraju na veštačkoj travi. Ja mislim da igraju na pomoćnom terenu, ali na prirodnoj travi. Na prirodnoj travi, na pomoćnom terenu, dobro. I, dakle, prvi tim Radničkog sutra od 19:30 dočekuje Metalac iz Gornjeg Milanovca. I, naravno, u nedelju 17:30 Partizan, Real Niš. Vlado, želim vam puno sreće. Hvala lepo. Da prođete što bolje protiv Partizana, pa ako možete, izvucite barem nerešeno. Nadamo se. Hvala puno i puno sreće u prvenstvu, pa družit ćemo se naravno i pratit ćemo utakmice i Reala i Niškog Radničkog. Eto, poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras. Fudbalske teme ili fudbal kao jedina tema. Narednog petka, neki drugi gosti i naravno neke druge teme. Ja vam želim prijatno veče, sledi emisija Peta noć.